Želim da se zahvalim što ste došli ovde da podržite naš SBB karavan koji je eto stigao u Zaječar. Sa karavanom, a uskoro i optičkim internetom, Zaječarcima će biti dostupno vrhunsko iskustvo koje SBB nudi. Kakav je to internet koji mi imamo da ponudimo? Pod broj 1, stabilan, brz i bez premca, ja volim da tako kažem. A dok SBB mreža ne dođe u Zaječar, tu je i naša EON SAT televizija. To je satelitska televizija koja je zaista dostupna bilo gde i uz fantastične neke akcije možete da budete naš korisnik. Tako ćete sve vaše omiljene kanale moći da gledate na jednom mestu. Informativnog karaktera kao što je N1, zabavnog tu je naša Nova i naravno Evroliga koja kreće sada uskoro na Sport klub kanalima. SBB je trenutno prisutan u preko 35 gradova Srbije, a oni koji ga biraju su ljudi koji imaju svoj stav i jasno biraju vrednosti za koje se zalažu. SBB. Ja sam u Beogradu korisnik SBB-a već 2 decenije i bez obzira šta o njima pričaju, ja mogu kažem samo najlepše. Znači, izuzetno zadovoljan korisnik koji jedva čeka da dođe i ovde da nam pruži to što nam pruža u Beogradu. Istraživanje koje je u avgustu ove godine uradila agencija Deep Dive, a to je da je samo 26% građana trenutno zadovoljno svojim trenutnim operaterom, odnosno uslugama koje ima kod svog trenutnog operatera. Dogotovo 2/3 korisnika zna za SBB, polovina njih ima veoma visoko mišljenje o samom SBB-u i uglavnom su rekli da žele prelazak kod nas. Prelazak će biti moguć kada SBB kablovske usluge postanu dostupne Zaječarcima. SBB mreža još uvek nije dostupna, nažalost, u Zaječaru. Radovi su započeti još prošle godine, međutim morali smo to na pola negde da obustavimo, ali verujemo da ćemo uz dozvolu lokalnih institucija da dobijemo dozvolu za nastavak tih radova. Do završetka radova SBB će na radost budućih korisnika nastaviti promociju u gradu na Timoku. Trenutno imamo promociju za nove korisnike pod uslovom da uskoro dođemo u sam grad Zaječar, tu je uz određene pakete i poklon mobilni telefon. Zatim imamo sada za sve posetioce poklon privezak, baloni i svašta još nešto što će ljudi moći da vide na našem štandu. Dok traje promocija u Zaječaru, svi zainteresovani građani koji budu želeli da u budućnosti koriste naše SBB usluge mogu da priđu našem štandu, da ostave podatke kako bi među prvima i saznali za dostupnost naših usluga u Zaječaru i među prvima osetili šta to SBB znači. A znači najsavremeniju tehnologiju uz veliki izbor ekskluzivnih sportskih, zabavnih i informativnih sadržaja. Zato kad imaš izbor, uvek biraš SBB.